Ubice i uživaj. Maxi Radio. Danas je 1. april. Dan stvoren za našu skrivenu slušalicu. Molim. Halo, dobar dan. Dobar dan. Gospodin Vladimir Petrović. Ja sam. Sveto je ovdje sa Naksi Radija pored telefona. Kako ste, gospodine Vladimire? Pa evo, bit će bolje. Vaše koleginice su tu nešto za vas pripremile, pa ja moram samo da vas pozovem da se raspitam nekoliko podataka, ako nije problem. One su učestvovali... Nešto krivo za mene. Aha, pa, dobro. Neće da vam kažu. Mi imamo jednu ovdje nagradnu igru koja se zove Pošalji šefa na odmor. Ona će vas da pošalju na odmor na jedan produženi vikend na Zlatibor. Ima znači, sam... da me skinu, dobro? Da me ne gledaju tri dana. Pa okay, to, da se odmore malo i vi od njih i one od vas. Ne, da se odmore, dobro. Vem, ko će da im da platu sad, okay, Pazite ovako, meni su se javile Kristina i Gordana i rekli su da imaju treću koleginicu, ali ja samo nisam njeno ime zapamtio. Lilja. E, Lilja, znači njih tri, one su postavili jednu fotografiju vašu ovdje na Facebook stranu Naksi Radija, skupljamo lajkove i moram da dokažem da ste tu, znači u top 3, znači samo eto moram da zbog toga da se raspitam kod vas da vidim šta bi, oko 1. maja bi se išlo, jeste slobodni? Pa s kim da idemo? S kim hoćete, što se mene tiče, možete i sa Švalerkom da idete, ali mislim da nema smisla nego sa ženom. Pa dobro, sad ste na speakerfonu i čerka sluša, to nije trebalo sad, ali dobro, nema veze. Šalim se ja malo daleko, bilo, gospodine. Niste na speakerfonu, niste šalim. O, znači vi mene da prevarite malo za ovaj 1. april, jel? Ne volim ni da me lažu, ni da lažu. Jao, ali slušajte. Slušajte, nemojte da se ljutite jer Kristina i ja smo zajedno smislili da se malo našalimo na vaš račun. Eto, ne idete na ovo putovanje na Zlatibor, ali bit će prilike, nekom drugom prilikom da se osvoji ta nagrada. Ja ću ovako nekako ići na Zlatibor, išao preko vas, ne išao preko vas. O, pa molim vas, znači onda će ona u svakom slučaju odmoriti se, zar ne? Jes. A može za vas jedan ovako zanimljiv poklon iz Clicker Gift Shopa, onako malo da se ne ljutite i vi i one, znači zajedno. Nema razlog zašto bi se ljutio. Čestitam, kažem još jednom, eto, Kristini zahvalite, ovaj poklon stiže kod vas u narednih dana, a Bože zdravlje, one će da osvoje za vas i neki Zlatibor u nekom narednom periodu, sigurno, samo nek slušaju. Sve to, puno hvala za to. Sve najbolje. Samo još danas. Prijavi se za skrivenu slušalicu Naksi Radija. Opusti se i uživaj, Naksi Radio.